sad okrenemo drugoj strani vašeg posla, a to je pored ostalog i praćenje gripa. Da li se nešto menja na terenu, kakva je trenutno situacija, da li su zabeleženi prvi slučajevi gripa u ovoj godini? Danas je 1. decembar, sezonski se grip na našem području javlja tek posle nove godine, nekada počne ranije, nekada kasnije, ali i objektivno na osnovu podataka koje stižu u Zavod za javno zdravlje preko praćenja oboljenja sličnih gripu, nema slučajeva gripa ni sumnje na grip. Pošto od početka oktobra sve ambulante i domovi zdravlja prate nadzor, prate grip i porast, registrujemo porast akutnih respiratornih oboljenja, ali sumnje na grip, kada se baš sumnja, poslaće nam na uzorkovanje brisa, na virusologiju, na torlak se šalje i kad bude mi ćemo objaviti, odnosno još uvek nema.